Ahoj, Betta, jsi... tady pokladený osmí. Sa mnom je danas debela Barbara. E ljudi! Nju sam izabrala za današnji challenge. Bertie Bott's Beans. Jos to tako čita. Da, znači isprobavamo Graxov ukusnjak iz Harry Pottera. Sa mnom da je Barbara najveći fan Harry Pottera kojeg ja poznam. Mislim da je ona idealna za ovaj challenge. Pa idemo isprobati. Da, znači challenge izgleda tako da će recimo prvo će Petra zatvoriti oči i izabrat će koji god hoće grah iz ove male kutijice. I ovdje imamo papire sa svim okusima, onda ću ja vidit, pošto ovdje imamo slikice kakvi su svi okusima, jako finih ima jako odvratnih. I kad ona proba bilo koji okus, reći o kojem okusu misli da se radi, zaokružit će ga ovdje i na kraju koji ima najviše bodova, odnosno koji najviše okusa pogodija, je pobjednik. Da. Imamo hoćemo samo prvo pročitat koji su sve okusi da ljudi znaju, pošto su poprično odvratni. Ja ti prvi, onda ću drugi, ti treći, ja četvrti. Trava. Zelena jabuka. Marshmallow. Pokvareno jaje. Kobasica. Limun. Sapun. Tutti frutti. Povraćo. Rigotina. Rigotina. Lubenica. Vosak iz ušiju. Crv. Prljaština. Cimet. Višnja. Šećerna vuna. Slina. Ti se odvratne imaš! Kako se kaže? Borovnica. Crni papar. Banana. Da, ti se vidi! Znači svaka druga je odvratna. Znači, Petra će dobiti se odvratna. Nadam da će biti obrnuto. Šta ne želiš dobiti definitivno? Definitivno? Da. Ovo iz ušiju. Ja ovo iz nosa. I ovo povrać od rigoti. Ja ovo iz nosa ne želim dobiti. Znači ono, govno iz nosa to... Iako to neki ljudi namjerno. Ovdje smo stavili zdjelice u slučaju da želimo povratiti, pa da imamo gdje povratiti. Dala mu malu zdjelicu. Da, samo malo ćeš povratiti. Ok, si spremna, ti što prva. Da, prva. Zatvori oči. Čekaj, da dobro promišljam. Ajde. Gdje mi je ovo? Stani, jedan mi ispadale napad. Da ga Benji ne pojede. Usisala sam pod Petra, ne beri brigu. Ajde, zatvori oči. Ok. Ja ga sad tebi pokažem, jel tako? Da. Gdje je? Evo ga to. Dobro, jesi ga pokazala, stani sad što ti re... Jel ga ja stavljam u usta isto? Da, stavljaš ga u usta. Jel mogu? Možeš! Ne imam. Kakav je ukaz? Ovo je neki lipi. Nizam gledam. Jako... Ne znam, jel ovo sapun ili tutti frutti? Ne smijem ti reći, ti sama zakružiš šta god da misliš. Žvaka, ima oko žvaki. Evo, zakružiš šta god da misliš da je. A definitivno je nešto ukusno. A ja bih rekla da je tutti frutti. E, ajde, a druga osoba koja je vidjela o čemu se radi će na pozadinu svog papira napisati o čemu se zapravo radi. Može. Dobro. Kako je olakšaj. Blage ti se, joj, nadam se da neću pokaž dobit, nadam se. Ajde. Ja sam ti ovako promišljala i onda sam ih ovdje stavila onako više komada i onda sam izabrala iz toga. Jesi onda gledala koji je? Do, do. Ja znam koji su izabrala. Dobar. Ja znam koji si imala. Pa ja znam što ti sam. Evo ga, može. Da vidim. Čekaj, nekaj ga pronađem tu. Aha. Ja znaš o čemu se radi. Nije bugrin, jel tako? Smiješ se slatko, znači definitivno je nešto odvratno. Definitivno je nešto odvratno. Mama! Mama! Je li ovo crni papar? Ne znam ti reći. Ja moram zapisati šta je, jel tako? Joj, smrdi, dobro! Ajme, kako to smrdi! Mislim da je vomit, mislim da je povraćotina. A ćemo smo napisali kao broj 1, da znamo. Da. Kao pratit. Može. Oh, kako je ovo stresno. Kako je stresno. Evo, zatvorim. Možeš? Baš to lipi.
jel tu? Mhm. Dobro, stani sekundu, samo da vidim. Jesi ti pojela svoj? Da, pojela sam ga. Dobro, možeš? Hvala. Mhm. Nešto ružno je. Nešto ružno, ali nije sad jako ružno, sad pljučovo. Ja sam sve pojela! Gubiš bodove za svako pljucanje. Znači, minus jedan bod za svako pljucanje. Napiši pljucanje jedan bod. Ja bih rekla da je ovo... Šta misliš? Neka trava. Rekla da je trava. Dobro. Dobro. Šta sam ja? Ja se samo ne na buga evo. Neću dobiti. Evo, čekaj, čekaj. Evo, tu ne. Aha. Čekaj. Ima dosta sličnih. Jako sličnih. Ovi žuti recimo su svi slični. I tako neki. Dobro, mislim da znam šta je. Ajde. Dobro. Je lipo, jel? Je lipo, a? Pa ne bi trebalo biti ružno. Ovo bi mogao biti candy floss. Tutti frutti možda. Ne, ovo je marshmallow. Jako fino. Ajde. Zatvorio ti. A da, imaš neke po 2-3. Šta 2-3? Imaš nekih okusa po više. Aha. Evo. Čekaj, stani. Evo. Dobro. Ajmo nešto je ružno, čujem ti u glasu. Koliko neki deterđen. Sapun, sapun. Mogu ga pojest. Možeš? Ja bih rekla da je sapun. Kako mogu napraviti toliko sapuna bez da se otruješ? Ne možeš vjerovat. Mislim, pa sam pogodila. A je pogodila se. Sad ja? Evo, čekaj da ti. Evo, tu negdje, znači, biraj. Čekaj. Dobro. Ma dva su mi slična, pa sad ne mogu skontati. Watermelon. Ajde. Čekaj. Dobro. Čekaj, stani. Dobro, možeš? Ajde. Šta misliš, šta je? Šta je? Imaš još jedan minus za pljucanje. Ovo mi kao ću pobijediti ovu rundu, jedno čekam. Ajme, ovo je nešto ružno, tipa... neki crni papar bi rekla. Prija mi neki lipi. Dobro. Juže sam dobro danas. Zasad sam marshmallow i watermelon. Je, dobra sam. Odlično su bile. Čekaj. Da vidim samo malo. Aha. Ajde. Dobro. Nije fair. Cherry. Ne znam zašto. I sam na početku samo čitala. Lipa, ti si čitala ružno, ja sam ti dobila. Da. Ok, možeš? Evo. Čekaj. A neću ovako. Čekaj. Dobro, može. Šta je? Kralje, izrgat ću se. Ne mogu mirovat da ti je samo grozni. Ovo je tako ružno. Pa ovo je možda ovo iz ušiju. Iju, fuj. Di ovo, ja bih rekla je to ovo iz ušiju. Earwax. Dobro. Sad bi ja rekla da dobiješ nešto. Da si rekla da ne ideš. Ne. Želim nešto lipo. Želim čeo. Pa imala si to, ne možeš. Želim limon. Čekaj.
Pa zna. Je li lipo? Lipo, jel? Je li lipo? Ružno, jel? Ružno, jel? A ustima ti je. Limun. To što si istila je. Hoću jabuku. Hoću jabuku. Treba mi nešto lipo ustima. Njega. Stani! Stani. E sad, znaš što je problem? Što su ova dva ista de facto? Evo reći ti ja što je ga stavim. Aj stavi, ali ako je ružno muš opet izvuć. Aj, stavi usta, ali ako je ružno muš opet izvuć. Jer si to već izvukla. Super. Je li ružno? Čekaj. Je li ružno? Aj, to ne konta. Ne konta, može novi izvuč. Ovo je tako ružno. Povraćotinu si izvuč. Fuj. Dva puta za redon. Tebe svemir ne voli, ne znam zašto. Ujede? To je zato jer snimamo za moj kanal. Da snimamo za tvoj, bilo bi obrno. Čekaj, stani. Sad kao opet bude ružo. Dobro. Opa je ružno. Ovo je... A jene, ovo je lijepo. Ovo je neka zemlja. Ja bih rekla da ovo je zemlja. Ili... Nema zemlja. Ha! Ima oko zemlje, ili ima zemlja? Ima dirt. Pa to. Ajde. Ajde. Čekaj, ćemo naprosto, zašto ovo non stop se mučim i vadimo? Sve ćemo, ovdje dijelicu, jedno ćemo. Može. Ovo smo blesave. Vidi se da smo dvije plavuše. A nema još puno, aj. Sam sveće. Samo da vidim šta je tu. Aha, dobro. So. Baš je deterđent ostane. Koga možeš pojist? Pa ne znam, imam jokus kod tutti frutti. Ne. Udri. Evo ovo. Čekaj. Dobro. Pa je nešto slatko, pa je hvala Bogu. Pa ne mogu konta šta je ovo. Rekla tu candy floss. Dobro. Što si već izvukla? Jesi gledala? Nisam gledala, peni mi. Dobro, čekaj, sam da povirim. Dobro. Izgleda ako da si gledala. Cinnamon. Jako je spicy. Jeli? Ne, nekad si malo. Jako je spicy, peče. Bude spicy nego rigotina. Je, istina. Da zvori očim. Ovdje. Kao me trema. Čekaj, stani. Dobro. Ajme, možeš... taj pokvareni osmi. Ovo pokvareno ja. Doslovno si podrignila, ono... Ovo je pokvareno jaj 100%. Znači, fuj. Bude, najviše sapuna ima. To sam znaš da bi ovo moglo biti. Na, prasice, jedno. Prezadovna si. Muć ovo bugar. A ne znam, vidit ćeš poslijek. Ovo mi je zeznuto, ne znam što bi stavila. I pojela si. Nis bio toliko loš. Ali sapun nisi mogla. Sapun bi odratan, sad ću bugara. Čekaj. Dobro. Smiješ mi se pokvareno.
Pa daj. Ajme, ovo je nešto, fuj. Je li ovo taj bugar možda? Ne znam. Ovo je ružno. Ja bih rekla to. Dobro, čeka sam da vidim. Ništa se slatko smije. Nisam još našla šta je, čekaj. Nisam baš sigurna da mogu skontat, ali mislim da sam skontao. Onda je to. Šta? Nije ovo sosiđ, nije? Nije, valjda nije, čeka. Nije sosiđ. I poježe. Jel ovo, neću dobiti minus bodova. Aj, ako ima jedan minus, prilila sam jedan. I dalje imam tri minusa, pa. Jel moguće da je bugar? Pokušaj, šta mi... Ali sigurno ćeš pogriješiti, stavit ću po 9 isto da je bugar. Lijepo, ima mi okusu po sosić, ajde. Ajde. Čekaj. Može. Kako ti ovo uspiješ, poješ? Ja ću definitivno pobijediti, ne treba niti broj potove. Samo zbog tvojih minusa ću pobijediti. Ovo je, rekla bi, ova brigotina. Dobro. Čekaj, ti to vadiš prije nego ja gledam. Pa može. Nešto si prezadovoljna. Lipan. Što si iznenađa, na tebi je svaki lip. Aj. Čekaj, stani. A iskreno ne znam, stavi usta pa mi reći šta je. Može biti tri doslovno. Je li odratan? Jel rotten egg? Jel rotten egg ili je earwax? Earwax. Pa nešto je odvratno, ali ne znam. Ne znam nije, onda nemo ništa staviti. Hoćemo ovi zadnji. Čekam po jedan, a ja ću ovi ružni. Jako ne znam šta je. Pa možda i ovo trava. Black pepper. Oh, moja jabuka. Je, šećer na kraju. Black pepper za 12. Ega da. Imam jedno pljucanje još uvijek. Koliko ti pljucanje imaš? 3 sam. Možda sam ne upisala više u biti. I evo ga, kad smo pobrojili sve zaključake da je Barbara pobjedila sa 5 bodova, a meni kad oduzmemo moje pljucanje imam samo 1 bod, jadni bjednik! Pobjednik! Harry Potter fan, Harry Potter fan. Uglavnom, ako vam se ovaj video svidio i ako želite da idete snimam s Barbarom, kako se kaže, like, share, subscribe. Like, share, subscribe. I Petra i ja ćemo nakon ovoga snimit video za moj YouTube kanal na kojem ćemo radit quesadillas, tako da će taj link definitivno biti u opisu videa i možete otići na njega da vidite šta smo... Pretplatite se svi na Barbarin kanal. Šta smo li to lipoga skuvale, ispekle. Sad je iz ovih groznih bombona malo biti vegan. Zdrav život. Da, možeš misliti. Hashtag ugljikohidrati, ništa zdrav život. Eto ga. Okej, okay, ljudi, bog. To bilo to, čao!